Ja sam Milovan i ovu priču pišem jer nemam kome da je ispričam. Ljudi bi rekli da sam lud, da mi treba psihijatar, a ja znam da ovo što mi se desilo nije izmišljotina ni bolest. Ovo je moja istina, koliko god jeziva bila. Sve je počelo jednog običnog dana. Radim kao vozač kamiona i često sam na putu. Po prirodi sam miran čovek, volim svoj posao i retko se mešam u tuđe živote. Tada sam prevozio robu iz Zrenjanina za Beograd, sasvim rutinska tura. Na pola puta, negde kod Pančeva, osjetio sam nelagodu. Nisam mogao da objasnim šta me muči, ali sam imao osjećaj da me neko posmatra. Pogledao sam retrovizor, nikoga nije bilo. Pomislio sam da sam samo umoran i nastavio dalje. Stigao sam u Beograd, istovario robu i krenuo nazad. Usput, saletio sam na jednu pumpu da natočim gorivo i kupim nešto za jelo. Dok sam čekao u redu, iza mene sam osjetio hladan dah na vratu. Instinktivno sam se okrenuo, ali nikoga nije bilo. Pogledao sam oko sebe. Ljudi su normalno obavljali svoje poslove. Nisam želeo da pravim scenu, pa sam platio i otišao. Kad sam stigao kući, bio sam iscrpljen. Supruga me je dočekala s večerom, a deca su već spavala. Ništa joj nisam rekao o nelagodama koje sam osjećao. Nisam želeo da je brinem, ali te noći nisam spavao. Nešto mi nije dalo mira. Osjećaj hladnoće nije me napuštao, a u glavi mi je odzvanjao neki tihi šapat. Nisam mogao da razaznam šta govori, ali činilo mi se kao da mi neko doziva ime. Narednih dana stvari su postajale sve gore. Počeo sam da primećujem neobične stvari. Sat na zidu bi se zaustavio tačno u 3 sata ujutru, svaki put. Moja žena je tvrdila da je to zbog baterija, ali čak i kad sam ih promenio, problem je ostao isti. Svetlo u kući bi treperila, iako je električar proverio instalacije i rekao da je sve u redu. Najgore je bilo to što sam se ja menjao. Počeo sam da imam izlive besa. Nekontrolisano bih vikao na decu ili suprugu zbog sitnica. To nisam bio ja. Oduvek sam bio strpljiv, čak i u najtežim situacijama. Jedne noći, dok sam sedao sam u dnevnoj sobi, vidio sam svoj odraz u ogledalu. Ali nešto nije bilo u redu. Lice u ogledalu nije bilo moje. Oči su bile crne, bez beločnica, a na usnama se pojavio jeziv osmeh. Trgao sam se i pogledao ponovo. Ovog puta odraz je bio normalan. Pomislio sam da umišljam. Ali onda su počele vizije. Svaki put kad bih zatvorio oči, vidio bih ljude koje ne poznajem. Bili su bledi, izmučeni, s krvavim tragovima na telima. Jedna žena me gledala pravo u oči i šaptala: "Ti nisi ti." Počeo sam da izbegavam ljude. Bojao sam se da će me primetiti da nešto nije u redu, ali nisu mi davali mira. Čak i na poslu, kolege su mi govorile da sam čudan. Jednom sam zaspao u kabini i probudio se s ogrebotinama po rukama. Nije bilo nikakve logike, jer su vrata bila zaključana iznutra. Rešio sam da posetim lokalnog sveštenika, mada nisam bio naročito religiozan. Kad sam ušao u crkvu, osjećao sam se kada mi se koža pali. Sveštenik me pogledao i odmahnuo glavom. "Ti imaš nešto u sebi
što ne pripada ovom svetu, rekao je. Dao mi je svetu vodicu i rekao da se molim, ali to nije pomoglo. Zato sam odlučio da se udaljim od porodice. Rekao sam im da idem na službeni put, ali zapravo sam otišao kod jednog starog čoveka, za koga su pričali da može da pomogne u ovakvim situacijama. Kad sam mu ispričao šta mi se dešava, samo je ćutao. Zatim mi je rekao da sednem i upalio neku sveću. Milovane, rekao je, ono što tebe muči nije bolest. Ti si nosilac nečega što ne pripada ovom svetu. Ako želiš da se oslobodiš, moraš to da prihvatiš. Nisam razumeo šta je hteo da kaže, ali pristao sam na sve što traži. Održao je neku vrstu rituala, ali umjesto da se osjećam bolje, stvari su postale još gore. Vratio sam se kući kao prazna ljuštura. Kada sam shvatio da se moram udaljiti od svih, rešio sam da odem na mesto za koje sam čuo od jednog kolege vozača. Pričao mi je o manastiru duboko u planinama, mestu gde ljudi idu kada nemaju drugog izlaza. Nije to bila priča o čudima ili instant rešenjima, već o mestu gde čovjek može da se povuče, da bude sa sobom i Bogom. Put nije bio lak. Nisam bio vernik, ne u pravom smislu. U crkvu sam išao na krštenje i svadbe, možda ponekad za Božić ili Uskrs. Nisam se molio, niti sam verovao u snagu vere, ali ovo što mi se dešavalo nije imalo drugo objašnjenje. Morao sam da pokušam. Kada sam stigao do manastira, već je bila noć. Velika drvena kapija bila je zaključana, ali je kraj nje viselo zvono. Povukao sam ga, osjećajući nelagodnost. Zvuk zvona odjekivao je u tihoj noći kao da cepa vazduh. Posle nekoliko trenutaka na kapiji se pojavio monah. Stariji čovek s dugom sivom bradom i pogledom koji je istovremeno bio blag i oštar. Sine, šta te dovodi ovamo? Upitao je. Nisam znao kako da počnem. Stajao sam tamo, nespretan, dok mi se znoj slivao niz lice, iako je noć bila hladna. Na kraju sam jedva izgovorio, nešto nije u redu sa mnom, treba mi pomoć. Monah me je pustio unutra i poveo u malu sobu s drvenim krevetom, stolom i kandilom koje je treperilo na vetru. Seli smo. Pričao sam mu sve. Nisam preskočio ni jedan detalj. Od nelagode na pumpi do trenutka kada sam osjećao da gubim kontrolu nad sobom. Slušao me je pažljivo, bez prekidanja, povremeno klimajući glavom. Kada sam završio, ćutao je neko vreme, gledajući u plamen kandila. Ono što tebe muči, Milovane, nije đavo u pravom smislu te reči, rekao je. To je teret koji nosiš, možda iz prošlosti, možda iz greha koje ni ne znaš da si počinio. Ali to nije kraj za tebe. Možeš da se izboriš. Te reči su bile uteha, ali i teret. Nisam znao odakle da počnem. Monah mi je rekao da ostanem u manastiru nekoliko dana, da pokušam da se smirim, da budem u tišini. Svaki dan počinjao je rano, molitvom u crkvi. Nisam znao molitve, ali sam stajao tamo, osjećajući nešto što nisam mogao da objasnim. Tišina manastira
Bila je skoro opipljiva, kao da te prisiljava da se suočiš sa sobom. Prvih nekoliko noći bile su najteže. Snovi su postajali intenzivniji. Jedne noći sam se probudio vrišteći, znojav, dok mi je srce divlje lupalo. Monah je došao u sobu, seo kraj mene i zapalio sveću. Ti se boriš, sine, i to je dobar znak. Ako te ne boli, to znači da se nisi ni suočio s tim. Sutradan me je pozvao da pričamo. Rekao mi je da moram da ispričam sve, ne samo ono što se desilo posljednjih meseci, već i ono što nosim godinama. Priznao sam mu da sam u prošlosti pravio greške. Prevario sam prijatelje za novac, jednom sam udario kolegu u besu, a u mladosti sam ukrao nešto sitno iz prodavnice. Sve te stvari koje sam potiskivao i pravdao, sada su izašle na površinu. Sve što si učinio, nosiš sa sobom, rekao je. I to te jede iznutra, ali postoji oproštaj, samo treba da ga zatražiš. Jednog dana, monah me je odveo do jedne male kapele unutar manastira. Bila je tiha i mračna, sa samo nekoliko sveća koje su osvetljavale ikone na zidovima. Rekao mi je da se molim, ali da se molim iskreno, svojim rečima, ne iz molitvenika. Sedeo sam tamo dugo, nisam znao šta da kažem. Na kraju, počeo sam da pričam, kao da pričam sam sa sobom. Govorio sam sve, o strahovima, greškama, mržnji prema sebi. Osjećao sam se ogoljeno, ali i lakše. Te noći prvi put sam spavao bez snova. Proveo sam u manastiru još nekoliko nedelja. Učio sam da se molim, da budem u miru s tišinom. Monasi nisu mnogo pričali, ali njihovo prisustvo bilo je utešno. Jednog dana monah mi je rekao: sada je vreme da se vratiš kući. Tvoj posao nije ovde, već tamo gde si ostavio sve što voliš. Vratio sam se porodici. Nisam bio potpuno izlečen, ako se tako nešto uopšte može reći, ali bio sam jači. Počeo sam da radim na sebi, da provodim više vremena s decom, da budem prisutan. Svetla u kući su prestala da trepere, a sad se više nije zaustavljao u 3 ujutru. Posle povratka iz manastira, moj život nije bio savršen, ali je bio drugačiji. Naučio sam da nosim svoj teret. Neke noći bile su teže od drugih, ali sada sam znao šta treba da uradim. Molio sam se, razgovarao sa porodicom, gledao decu kako odrastaju i nalazio utehu u običnim stvarima. Međutim, sudbina nije htjela da se priča tu završi. Jednog jutra, dok sam pio kafu u lokalnom kafiću, prišao mi je čovek koga sam viđao u prolazu. Zvao se Dragan. Bio je vozač poput mene. Tih, povučen čovek, uvek sa zamešljenim izrazom na licu. Seo je za moj sto, bez pitanja. Milovane, rekao je, spuštajući šoljicu kafe na sto. Čuo sam da si bio u manastiru. Nisam odmah znao šta da kažem. O tome nisam govorio mnogo, čak ni bliskim prijateljima, ali u njegovom glasu i očima bilo je nečeg što me nateralo da ga saslušam. Da, odgovorio sam. Zašto pitaš? Dragan je uzdahnuo i pogledao kroz prozor, kao da skuplja hrabrost. Ne znam kako da ti ovo kažem, ali
Nešto mi se dešava. Nešto što ne mogu da objasnim. I dok je pričao, prepoznao sam sebe u njegovim rečima. Govorio je o čudnom osjećaju praznine, o trenucima kada bi gubio kontrolu nad sopstvenim postupcima, o noćima kada bi se budio mokar od znoja sa utiskom da je neko bio u njegovoj sobi. Ispričao mi je kako se sve češće osjeća kao da ne prepoznaje sopstveno lice u ogledalu. Zvučim kao ludak, znam, rekao je, spuštajući glavu. Ne zvučiš kao ludak, rekao sam mu, i neću ti reći da sam stručnjak, ali mogu da ti ispričam šta se meni desilo. I tako sam počeo. Pričao sam mu o svemu, od prvih neobjašnjivih događaja, preko straha koji me je gutao, do trenutka kada sam odlučio da odem u manastir. Pričao sam o monahu koji mi je pomogao da se suočim sa svojim strahovima i teretom koji sam nosio. Nisam preskočio ni jedan detalj, jer sam znao da mu dugujem iskrenost. Dragan je slušao ćutke, povremeno klimajući glavom. Kada sam završio, rekao je: Milovane, misliš li da bi i meni mogli da pomognu? Mislim da bi trebalo da odeš, rekao sam, ali znaj da to nije čarobno rešenje. Morat ćeš da se suočiš sa sobom, a to nije lako. Dogovorili smo se da krenemo zajedno. Narednih nekoliko dana proveo sam s njim, objašnjavajući mu šta može da očekuje. Pomogao sam mu da se pripremi ne samo praktično, već i mentalno. Video sam koliko se plaši, jer sam znao kako je meni bilo kada sam prvi put zakoračio kroz kapiju manastira. Kada smo stigli, monah koji me je prvi put primio sada je bio stariji, ali jednako smiren i staložen. Pogledao je Dragana, pa mene. Vratio si se, Milovane, rekao je sa blagim osmehom. Vratio sam se da dovedem nekog ko treba vašu pomoć, odgovorio sam. Monah je pogledao Dragana i rekao: Dobrodošao si, hajde da popričamo. Ostavio sam ih da razgovaraju. Nisam želeo da prisustvujem, jer sam znao da je to nešto što Dragan mora sam da prođe. Dok sam sedeo na klupi ispred crkve, sjetio sam se svojih prvih dana ovde, straha, sumnji, ali i prvih trenutaka olakšanja. Dragan je ostao u manastiru duže nego što sam ja ostao. Povremeno mi je slao poruke, kratke i jednostavne. Dobro sam, napisao bi, ili razgovarao sam s monahom, mnogo mi znači. Prošle su nedelje pre nego što se vratio. Jednog popodneva, dok sam popravljao auto u garaži, začuo sam zvuk njegovog automobila. Izašao je, izgledajući drugačije. Ne mogu da objasnim šta je tačno bilo drugačije. Možda način na koji je stajao ili mir u njegovim očima. Milovane, rekao je, prilazeći mi. Ne znam kako da ti se zahvalim. Nema potrebe, odgovorio sam. Samo mi reci, kako ti je bilo? Seli smo na klupu ispred garaže i Dragan je počeo da priča. Govorio je o noćima kada je mislio da neće izdržati, o razgovorima s monahom koji su ga naterali da preispita sve što je mislio da zna o sebi. Pričao je o trenucima kada bi sedeo u crkvi i osjećao se kao da nije sam, čak i kada bi bio jedini tamo. Nije bilo lako, rekao je, ali sada osjećam da imam kontrolu. Prvi put
posle mnogo godina, osjećam se kao da sam stvarno živ. Ćutali smo neko vreme, gledajući u daljinu. Nije bilo potrebe za rečima. Te noći, kada sam legao u krevet, osjećao sam mir koji nisam osjećao dugo. Nije to bio mir samo zbog onoga što sam prošao, već i zbog toga što sam pomogao nekome drugom da pronađe svoj put. Ova priča nije o đavolu, niti o čudima. To je priča o ljudima, o teretu koji nosimo i o snazi koju pronalazimo kada delimo taj teret s drugima. Možda nikada nećemo potpuno pobediti svoje demone, ali možemo naučiti da živimo s njima i da pomožemo drugima da urade isto.